Dar magova. 1. $1.87. To je sve. Ostavljala ih je po strani 1 cent, pa drugi, pa još jedan, kada je pažljivo kupovala meso i drugu hranu. Dela je prebrojala 3 puta $1.87, a sutradan je bio Božić. Nije se moglo ništa drugo nego pasti u krevet i plakati. Dela je to i uradila. Dok se domaćica polako stišava, možemo da pogledamo dom. Nameštene sobe po ceni od $8 nedeljno. Nema još puno da se kaže o tome. U hodniku ispod je bio poštanski sandučić koji je bio premali za pismo. Postojalo je električno zvono, ali nije radilo. Također je bilo ime pored vrata, gospodin James Dillingham Young. 2. Kada je ime postavljeno tamo, gospodin James Dillingham Young je dobijao $30 nedeljno. Sada, kada je dobijao samo $20 nedeljno, ime mu se činilo predugačkim i važnim. Možda je trebalo da bude gospodin James D. Young. Ali, kada je gospodin James Dillingham Young ušao u nameštene sobe, njegovo ime je zaista postalo vrlo kratko. Gospođa James Dillingham Young ga je toplo zagrlila i nazvala Jim. Već ste je upoznali. Ona je Dela. Dela je prestala da plače i obrisala suze sa lica. Stajala je pored prozora i nezainteresovano gledala napolje. Sutra će biti Božić, a ona je imala samo $1.87 da kupi Jimu poklon. Mesecima je ostavljala po strani koliko je mogla i to je sve što je imala. $20 nedeljno nije mnogo. Sve je koštalo više nego što je očekivala. Uvek se tako dešavalo. Samo $1.87 za kupovinu poklona za Jima. Njen Jim. Imala je mnogo srećnih sati planirajući nešto lepo za njega. Nešto skoro dovoljno dobro. Nešto skoro dovoljno dobro da pripada Jimu. Između prozora sobe bilo je ogledalo. Možda ste vidjeli kakva ogledala se nalaze u nameštenim sobama od $8. Bilo je veoma usko. Čovek je mogao da vidi samo jedan deo sebe u jednom trenutku. Međutim, ako je bio veoma mršav i kretao se veoma brzo, možda bi mogao da se vidi dobro. Dela je, pošto je bila prilično mršava, savladala ovu umetnost. 3. Odjednom se okrenula od prozora i stala pred ogledalo. Oči su joj blistale, ali joj je lice izgubilo boju. Brzo je povukla kosu i pustila je da padne do pune dužine. James Dillingham Youngovi su bili veoma ponosni na 2 stvari koje su posjedovali. Jedna stvar je bio Jimov zlatni sat. Nekada je pripadao njegovom ocu. I
davno pripadao je ocu njegovog oca. Druga stvar je bila Delina kosa. Da je kraljica živela u sobama blizu njihove, Dela bi oprala i osušila kosu tamo gdje bi kraljica mogla da je vidi. Dela je znala da je njena kosa lepša od bilo kog kraljičinog dragulja i poklona. Da je kralj živeo u istoj kući sa svim svojim bogatstvom, Jim bi pogledao na sat svaki put kada bi se sreli. Jim je znao da nijedan kralj nema ništa tako vredno. Tako je sada Delina prelepa kosa padala oko nje, sijajući poput padajućeg potoka smeđe vode. Dosegla joj je ispod kolena. Za malo joj se pretvorila u haljinu, a onda je ponovo sakupila na glavu, nervozno i brzo. Jednom je zastala na trenutak i stajala dok joj je par suza teklo niz lice. 4. Obukla je svoj stari braun kaput, stavila je svoj stari braun šešir, sa jarkim svetlom u očima, brzo je izašla kroz vrata i sišla na ulicu. Tamo gdje je stala, na natpisu je pisalo: Gospođa Sofronija, proizvodi za sve vrste kose. Dela je potrčala do drugog sprata i zastala da udahne. Gospođa Sofronija, krupna, previše bela, hladnih očiju, pogleda u nju. Hoćeš li mi kupiti kosu? Upita Dela. Kupujem kosu, rekla je gospođa Sofronija. Skini šešir i pusti me da je pogledam. Braun vodopad je pao dole. $20, reče gospođa Sofronija, podižući kosu da oseti njenu težinu. Daj mi brzo, reče Dela. Činilo se da su naredna 2 sata proletela. Išla je od jedne do druge radnje da pronađe poklon za Jima. Konačno ga je našla. Sigurno je napravljen za Jima i ni za koga drugog. Ni u jednoj drugoj radnji nije bilo sličnog, a ona je pogledala u svim radnjama u gradu. Bio je to zlatni lanac za sat, vrlo jednostavno napravljen. Njegova vrednost je bila u bogatom i čistom materijalu. Pošto je bio tako jednostavan, znali ste da je bio veoma dragocen. Sve dobre stvari su ovakve. Bilo je dovoljno dobro za sat. 5. Čim ga je videla, znala je da ga Jim mora imati. Bio je kao on, tišina i vrednost. I Jim i lanac su imali tišinu i vrednost. Za to je platila $21 i požurila kući sa lancem i 87 centi. Sa tim lancem na satu, Jim je mogao da pogleda na sat i vidi koliko je sati gde god da se nalazi. Iako je sat bio tako dobar, nikada nije imao fini lanac. Ponekad ga je vadio i gledao samo kada niko nije mogao da vidi da to radi. Kada je Dela stigla kući, njen se malo smirio.
počela je da razmišlja razumnije. Počela je da pokušava da prikrije tužne tragove onoga što je uradila. Ljubav i velikodušno davanje, kada se zbroje, mogu ostaviti duboke tragove. Nikada nije lako prekriti ove tragove, dragi prijatelji. Nikad lako. U roku od 40 minuta njena glava je izgledala malo bolje. Sa svojom kratkom kosom divno je ličila na đaka. Dugo je stajala ispred ogledala. Ako me Jim ne ubije, rekla je sebi, pre nego što me pogleda po drugi put, reći će da izgledam kao devojka koja peva i igra za novac. Ali šta bih mogla da uradim sa $1.87? 6. U 7 Jimova večera je bila spremna za njega. Jim nikada nije kasnio. Dela je držala lanac za sat u ruci i sedela blizu vrata na koja je uvek ulazio. Onda je čula njegov korak u hodniku i njeno lice je na trenutak izgubilo boju. Često je tiho izgovarala male molitve o jednostavnim svakodnevnim stvarima, a sada je rekla: molim te Bože, neka misli da sam još uvek lepa. Vrata su se otvorila i Jim je ušao unutra. Izgledao je veoma mršav i nije se smejao. Jadnik, imao je samo 22 i sa porodicom o kojoj je trebalo da brine. Trebao mu je novi kaput i nije imao čime da pokrije hladne ruke. Jim je stao na vrata. Bio je tih kao lovački pas kada je blizu ptice. Oči su mu čudno gledale Delu i u njima je bio izraz koji ona nije mogla da razume. To ju je ispunilo strahom. Nije to bio bes, ni iznenađenje, niti bilo šta na šta je bila spremna. Jednostavno ju je pogledao sa onim čudnim izrazom lica. Dela je došla do njega. 7. Jime, dragi, povikala je, ne gledaj me tako. Ošišala sam kosu i prodala je. Ne bih mogla da preživim Božić, a da ti ne dam poklon. Kosa će mi ponovo porasti. Nećeš se brinuti, zar ne? Moja kosa raste veoma brzo. Božić je, Jime. Budimo srećni. Ne znaš kakav sam lep poklon uzela za tebe. Odsekla si kosu? Upita Jim polako. Činilo se da se trudio da shvati šta se dogodilo. Činilo se da nije bio siguran da zna. Odsekla je i prodala, rekla je Dela. Zar ti se sada ne sviđam? Ja sam Jim, ista sam i bez kose. Jim je pogledao po sobi. Kažeš da ti je kosa nestala, rekao je. Ne moraš da je tražiš, rekla je Dela. Prodata je, kažem ti, i prodata i nestala. Noć je pred Božić, dečko. Budi dobar prema meni, jer sam je prodala za tebe. Možda bi se dlake moje kose mogle prebrojati, rekla je,
ali niko nikada ne bi mogao prebrojati moju ljubav prema tebi. Hoćemo li večerati, Jime? 8. Jim je zagrlio svoju Delu. 10 sekundi pogledajmo u drugom pravcu. $8 nedeljno ili $1.000.000 godišnje, koliko se razlikuju? Neko će vam možda dati odgovor, ali će biti pogrešan. Magovi su doneli vredne poklone, ali toga nije bilo među njima. Moje značenje će uskoro biti objašnjeno. Iz unutrašnjosti kaputa Jim je uzeo nešto zavezano u papir. Bacio ga je na sto. Želim da me razumeš, Del, rekao je. Ništa poput frizure ne može me naterati da te volim manje. Ali ako otvoriš to, možda ćeš znati šta sam osjećao kada sam ušao. Beli prsti su povukli papir, a onda krik radosti, a zatim promjena do suza. Jer tu su ležali češljevi. Češljevi koje je Dela vidjela u izlogu i koje je volela dugo vremena. Prelepi češljevi sa draguljima, savršeni za njenu lepu kosu. Znala je da koštaju previše da bi ih kupila. Gledala ih je bez imalo nade da će ih posjedovati. I sada su bili njeni, ali joj je nestala kosa. Ali ona ih je privila k srcu i konačno je uspjela da podigne pogled i kaže: kosa mi tako brzo raste, Jime. A onda je skočila i povikala: o. 9. Jim još nije video svoj lep dar. Pružila mu ga je u svojoj otvorenoj ruci. Zlato kao da je tiho sijalo od njenog toplog i ljubaznog duha. Zar nije savršeno, Jime? Lovila sam po celom gradu da ga pronađem. Sada ćeš morati da pogledaš na sat 100 puta dnevno. Daj mi svoj sat. Želim da vidim kako izgledaju zajedno. Jim je seo i nasmešio se. Dela, rekao je, hajde da odložimo naše božićne poklone i ostavimo ih neko vreme. Sada su previše lepi za upotrebu. Prodao sam sat da bih dobio novac da kupim češljeve. A sada mislim da bi trebalo da večeramo. Magovi su, kao što znate, bili mudri ljudi, divni mudraci koji su doneli darove novorođenom detetu Hristu. Oni su prvi dali božićne poklone. Pošto su bili mudri, njihovi darovi su nesumnjivo bili mudri. I evo, ispričao sam vam priču o dvoje dece koja nisu bila mudra. Svaki je prodao ono najvrednije što je posjedovao da bi drugome kupio poklon. Ali dozvolite mi da kažem posljednju reč mudrima ovih dana. Od svih koji daruju, ovo dvoje su bili najmudriji. Od svih koji daruju i primaju, takvi su najmudriji. Svuda su oni mudri. Oni su magovi.